Osnovna škola Nikola Tesla, ova u Vinči, je najveća osnovna škola u Republici Srbiji po broju đaka i po površini koju izuzima ovaj zgrada. I mislim da su računari koje je Telekom Srbija poklonio za 20 godina svoga postojanja, da su došli u prave ruke. Informatička pisanost je jako važna da bi mi u još ovim godinama razvili to neko znanje o kompjuterima, da bi kasnije mogli da to, da kažem, iskoristim u nekim situacijama. Naprimer, meni pomaže da mogu lakše da se informišem o nekim stvarima, zato što na kompjuterima ni internetu, to jest ima totalno svega što nas zanima i uvek možemo da se informišemo o svemu. Računari koji radimo u školi su bolji od prethodnih i imaju višu, kako da kažem, memoriju koja nam pomaže da bolje razumemo neki program i dosta su brzi. Žela bi svima da poručim bez straha jer to uopšte nije strašno. Delo je da jeste, ali nastavnici su tu za vas. Kad sam krenula u peti razred, informatika baš počela da mi se dopada i postala mi omiljeni predmet i razmišljala sam možda da budem nastavnica informatike ili tako nešto, da radim za računarima. Drago nam je što smo učestvovali u kampanji Pokrećemo pokretače, zato što smo i mi mali pokretači. I mi podstičemo te naše mlađe drugare školarce da i oni stiču nova znanja o informatici. Ako se uzme u obzir da i računari imaju svoj vek trajanja, kao i svi mi, mislim da je u pravo vreme ovako jedna najsavremenija tehnologija došla u našu školu i ja se radujem zbog toga.